ekipu emisije Novi početak put vodi u okolinu Bačke Palanke, u selo Despotovo, gde upoznajemo veliku porodicu Grujić. U ovom selu pod istim krovom žive 4 generacije, a podmladak Savo sa svojom suprugom Kristinom i 2 sina je u potrazi za domom. Iako žive u srećnoj, složnoj zajednici, Savo i Kristina su spremni da se osamostale i pronađu idealnu kuću pre nego što dočekaju i treće dete. Savo je stalno zaposlen kao vozač, dok je Kristina kod kuće sa 2 sina, a kad se presele, voleli bi da započnu posao reciklaže i proizvodnje ogreva. Mi ćemo im pomoći da se skuće i višestruko ih iznenaditi u novoj emisiji humanitarnog serijala Novi početak. U večerašnjoj emisiji ćemo vam pokazati koliko su emocija, sloga i međuljudski odnosi važni za svaku našu porodicu. A kada na scenu stupi naša ekipa, onda je to ključ ostvarenja snova svake porodice koja želi da se vrati u selo. Dobro vi nama došli u Novi početak. U srcu Bačke nalazi se selo Despotovo. Ovo naselje je na raskrsnici mnogih značajnih puteva i na približno istoj udaljenosti od 3 velika značajna grada, Novog Sada, Bačke Palanke i Vrbasa. A pored dobre lokacije, odlikuje ga kvalitetna zemlja i bogata istorija. Pa ipak danas u ovom selu ima čak 140 napuštenih kuća, a jednu od njih će, uz našu pomoć, uskoro naseliti Savo, Kristina i njihova deca. Upoznajemo ih u kući Savinih roditelja gde žive u složnoj zajednici. Ja sam tata, Nikola Grujić, 59. godište, bavim se poslovima obezbeđenja, inače sam po struci profesor fizičkog iz Despotova. Savo Grujić, 30 godina, iz Despotova, profesionalni vozač. Vesna Grujić, rođena Maraš, radnik lokalne samouprave opštine Bačka Palanka, rodom iz Ravnog sela. Ja sam Kristina Grujić, 27 godina, dolazim iz Vrbasa. U ovom momentu nas živi osmoro u kući. Od februara meseca, nadamo se, 9. Imaćemo još jednog člana porodice. Iskreno se nadamo da će biti devojčica pored ova 2 babina junaka. Živeti u ovako velikoj porodici na današnje vreme je retkost, a što se mene tiče, idealno. Mada je većina tereta življenja nas, osmora u ovoj kući, na meni. Ja sam presretna. Presretna što sam dobila tu priliku da sve ovo okupim. Za vezu i srećan brak Save i Kristine delom je zaslužna i majka Vesna. Kristina i ja smo se upoznali iz izlazaka. Imali smo neke zajedničke prijatelje, drugari i drugarice i tu smo se, što kažeš, spazili. Onda sam ja reagovao. I tako, on počeo da šalje poruke i ja pristala i eto. Vodi računa šta pričaš. Ne znam ni šta smem reći pored sve krve. Reći, kog smo se zabavljali. Najlepši, najbolji, najpametniji, sve najmolim te lepo. To naše zabavljanje je trajalo 4 godine. Onda smo krenuli u neki ozbiljni život. Pa smo dobili ova 2 sunca naša. U našoj kući ne postoji Snajka. Snajka je dete ove kuće. Nju je neko rodio. Ona je produžila život ovoj kući, produžila vek ovoj kući, produžila krsnu slavu. Produžila i moj život. Mladost njegova burna. Jedan jedini majkin i ceo svet. Da. Momak za medalju. I za sve, da. Ali bez granica. Rešim jednog dana da kažem, vidi ako sad mi je dosta i tvog momkovanja i tebe i ovog ludovanja. Imaš 2 solucije. Ili studiraš, ili se ženiš. Ja ti preporučujem da se ženiš. Pravi porodicu i stvaraj život. Vremena su teška. Savo je poslušao savet svoje mudre majke i ubrzo zaprosio Kristinu. Svadba je bila 27. maja 2017. godine.
250 gostiju, mladenci, lepota. A svekrva i svekar najponosniji na svetu. Nikoli je ovo drugi brak, meni je prvi brak. Ja 19 godina, on 26, sa dvoje dece iz tog prvog braka. Oni žive s nama od prvog dana našeg zajedničkog života. Žive s nama. Imamo sina Vladu, koji ima 30 godina, osoba je s posebnim potrebama. Pre 10 godina sam imala hirušku intervenciju u Sremskoj Kamenici i dao mi je Bog da živim i da sve ovo doživim. Ovu lepotu i ovu radost života. Inače sam jako emotivna i iz tog razloga smo mi svi zajedno. Ja ništa moje ne puštam daleko od mene da bi mogla da vodim računa o svemu tome i o svima njima. Živimo u skladnom braku 36 godina. S tim da je moja zadnja, u zadnjih 20 godina. Hoće da kažu harmonično braku, gde sam ja harmonika, ona me razvlači. Tata nam je u sportu i on je tu, statičan. Sluha nema, ni za pevanje, ponekad ni za neke druge stvari. Ali za plakanje ima. Ja i moj sin smo muzičari, on voli da peva. Stari. Ja sviram. Budući da žive u skladnoj zajednici, zanimalo nas je kako će mama Vesna reagovati na odlazak mladih iz kuće. Ni u kom slučaju mi nije žao što su konkurisali. Čak je to bila moja ideja. Ja stalno ponavljam da mladi treba da ostanu na selu, da selo treba da se popunjava, a ne iseljava. Pa više bih volio da se bavim nekom namenskom industrijom. Tipa nekom reciklažom, proizvodnjom ogrevnog peleta, bilo čega, znači neki svoj biznis da imam, da kažeš da možemo da živimo od toga. Naše Grujiće ne privlače svetla grada i žele da ostanu u selu Despotovo i budu blizu Savinih roditelja. A Marija stiže u kuću gde je čeka cela porodica na okupu i sve četiri generacije porodice Grujić. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Lepo. Marija, drago mi je. Zdravo, Marija. Zdravo. Dobar dan. Drago mi je. Samo. Dobar dan. Ja čula da je sad vreme doručka, pa ako mogu ja malo. Samo napred. Ja sam se sama pozvala, vi sad vidite. Samo napred. Mogu ja kod vas? Kako? E, super. Pa kako ste? Dobro. Vi? Evo, odlično. Lepo vam je ovde. Lepo prirode. Evo vam žao što ćete, eventualno, ako vam nađem u kuću, da idete odavde. Pa, doćemo mi uvek. Svaki dan će 2-3 puta doći. Jel da? Znači, moramo da tražimo kuću blizu ili ne? Pa nije bitno, samo da je nađemo. Ja sam u stvari došla, pored toga što ću malo da pojedem, taman mi je danas na dijeti mesni dan, ja sam došla da vas pitam kakvu kuću tražite. Gde, jel treba da bude, rekli ste blizu ovde? Pa, valjalo bi. Valjalo bi. Šta ti kažeš? Isto može blizu. Budeš blizu svekrve. Da mi je svekrva blizu. Da ti je svekrva blizu, znači to je zahtev broj 1, dobro? Da. Pa sviđa mi se kuda ovaj razgovor ide. Dakle, blizu u ovom selu. Da. Jel tako? A šta imate još od nekih zahteva, eventualno vezano za kuću? Pa da ima veliko dvorište. Šta to znači veliko dvorište? U kojoj kvadraturi, kako da kažem, pričamo? Pa u kojoj površini? Pa nije bitno ono kvadratura, čisto ono radi dece da mogu da se igraju u dvorištu, da. Jel biste vi da oni budu blizu vas ili malo da... Naravno. Naravno, da. Ja bi ako može tu. Evo sad ću da odem da pitam u sledeću kod njom. Prodajete! Koja je cena? Pitali mi već. I šta kažem? Neće još. Da odem da ih pitam ja. Pa ne znam. Hmm? Nemojte baš tako blizu. Dobro. E sad još jedno pitanje. Ko ide u obilazak kuće? Pa evo, mogu ja. I ja. Mladi. Mladi. Hoće još neko da ide? Pa mogla bi ja. Javite se zlovo. Čisto ništa. Znači idemo svi u obilazak. Ćemo svi. Pa ide mama i mladi. Mama i mladi. A neko mora i decu da čuva. Mora da čuva ove. Ništa ovaj, pa da pojedem ja ovaj oval pa da krenemo. Ima, samo napred. Mislim, zbog mesnog dana na dijeti, so. Ajde onda da se prihvati. Ajde.
Hvala. Ajde. Jedva čekam. Ajde. Pa da tražimo kuću. Da tražimo, nego? Nego šta? Valja se dobro okrepiti pred odgovoran zadatak. Savo i Kristina su se uz mama Vesninu pomoć prijavili na konkurs Ministarstva za brigu o selu, a mi ćemo im ponuditi tri kuće na odabir, sve naravno u selu Despotovo. Prva kuća koju gledamo ima 80 kvadrata i 8 ari placa uz nekoliko pomoćnih objekata koji zahtevaju renoviranje. Kuća je u dobrom stanju i na lokaciji udaljenoj od centra grada. E, ljudi moji dragi, ja sam se trudila, tražila po celom selu i došla do kuće broj 1. Dakle, 80 kvadrata, 8 ari placa i mene sad interesuje prvo majku da pitam da nam kaže kako se čini ova lokacija. Je li daleko od vas, je li blizu ili je dobra udaljenost? Mi smo na ulazu od pivnica, znači na drugom kraju, na izlazu u stvari, iz Despotova prema pivnicama, a ovaj deo gde se ova kuća nalazi je na ulazu u Despotovo od ravnog sela. Ali kada biste, evo, recimo, do majke išli peške, koliko je to daleko? Pa, nekih 2 kilometra. 2? Znači nije blizu. Da, onda u pravu ste. Šta ti kažeš, blizu ili daleko? Daleko. Daleko. Dobro, znači odmah da kažemo lokacija je minus. Ajde sad pogledajte kuću pa mi kažete na prvi pogled kako vam se čini. Sudeći po tvom izrazu lica nisi srećan, da te čujem. Pa, nisam baš, ali treba pogledati, pa ćemo videti. Dobro, a s polja ovako na prvi pogled šta treba da se uradi? Vidim da i krov treba da se radi, oluci, fasada. Krov, fasada. Ajde, prozori imaju. Prozore imaju. A veličina dvorišta, to mi reci, i ovi pomoćni objekti? Pomoćni objekti su u jako lošem stanju, koliko vidim. To znači trebalo bi da se ruši ili može da se iskoristi? Da se renovira, ipak mora se, selo je to da ima šupa jedna, dve najmanje. Dvorište je malo. Osam ari znači malo. Učimo ovako dok se družimo. Šta ti kažeš? Pa i ja mislim da je malo. Treba da je malo veće. Izbog dece i... Ipak troje dece, znači minimum 10 ari. Šta ti kažeš? Jel može 10 ari? Ajde da damo šansu da pogledamo unutra. Jel može? Jel se slažete? Evo, izvolite. Iako s polja na ovoj kući postoje određeni nedostaci, iznutra je lepo sređena uz dobre zidove i podove i novu stolariju. I sad ja očekujem da kažu, Maro, carice, ova kuća je fenomenalna. Iz prvog si nam našla, ali dobro, ajde, čekamo njihov sud. Pa ljudi, čekam vas i čekujem da kažete, Maro, našla si nam fenomenalnu kuću. Dobro. Pa moramo sve u detalje pogledati, pa. I? Koga prvo da pitam? Evo, gospođu pitajte. Gospođu. Meni nije loša, malo je mala, ali fina je. Gospođa ima standarde, onako, ne bi da me uvredi. Ali dobro, šta kažete? Šta kažete ti, ajde, samo? Ja ću biti iskren. Pa... Kaži. Pa meni se baš i ne sviđa. Mm-hmm. Zašto? Pa malo ima soba, ne sviđa mi se raspored. I sad ja sam se trudila, ajde, Vesna, makar me vi pohvalite. Ali ima nešto dobro u ovoj kući? Ima dobro, ima potencijala za renoviranje. Te tri sobe tamo povezane su, ima kaljeva pećka u sredini, koja iz iskustva, mogu da kažem, može da ugre te tri prostorije. E sad, jedino je ovaj ovde deo diskutabilan, to bi trebalo malo izrenovirati, jer tamo je kuhinja, ovde je kupatilo. Moglo bi se nešto uraditi s tim, ali investicija je velika. Velika investicija. Da. Ali potencijala ima, to hoćete da kažeš. Ima u svakom slučaju. Hoćeš ti da kažeš, Maru, potrudi se bolje? Kaži ti. Maru, potrudi se bolje. Ja. Neće da kaže Maru, potrudi se bolje, ali evidentno Mara mora da se potrudi bolje. Idemo na kuću broj 2. Druga kuća nalazi se u samom centru Despotova. Ima veliki plac od 18 ari i 120 kvadrata površine. Međutim, budući da dugo godina niko u njoj nije živeo, zahteva dosta radova. I tako ja idem po selu da od kuće do kuće vidim koja je najlepša kuća za vas, naiđem na ovu, pitam je li na prodaju, jeste. Dakle, ovo je kuća broj 2 i sada čujem prvo i najvažnije kako vam se dopada lokacija. Hoćemo od tebe samo da krenemo. Pa može. Ima dosta ulaganja, lokacija je dobra.
ali ostavit ćemo još da pogledamo kako je unutra, pa ćemo dati zaključak na kraju. Ja ne znam da sam samo ja bila oduševljena ovom kućom, meni je ovo prelepo. Šta ti kažeš? Pa, izgleda veliko, vidjet ćemo kako je unutra. Ova kuća inače ima 120 kvadrata, to je neka vaša kvadratura koja bi vam, jel te, odgovarala, 18 stari placa. Vesna, šta vi kažete? Odlično. To jesu dobre stvari, ali ovako kad pogledate, jel vama, jel makar vama lepa kao meni? Spolja je ekstra, s malo ulaganja spolja bi bila dobra, ali kažem, vidjet ćemo šta je unutra. Ovako, na prvi pogled je lepa. Dobro, da prokomentarišemo samo 18 stari placa, je li to dovoljno? Jeste. To je znači jedna pozitivna stvar. Da. E, sada vas puštam. I lokacija. Da... I lokacija. Lokacija, 18 stari placa, to je dobro, kvadratura dobra, ali ima ulaganja da sumiramo. Ništa. Jel se slažete vi, Vesna, da njih dvoje idu da obiđu kuću, a mi da pričuvamo decu? Naravno. Da. Naravno. E, izvolite. Hvala. Ova kuća nije u useljivom stanju, međutim ima dobru strukturu i građu, velike prostorije i dobru kvadraturu. Jesam li ja bila dobar asistent u čuvanju dece? Jeste. Pa ti nisi bila tu, pitam tvoju svekrvu. Odličan. Razmišljamo da te ostavimo. Nismo čuli da viču. Hoćete da me angažujete? Može. E, dobro, sada mene interesuje da vi čujete šta su njih dvoje videli unutra. Majko moja, videli smo svašta. Šta to znači? Pa mnogo ulaganja ima u stolariju, patosi su loši, krov ispucao, treba malterisati, gips. Baš mnogo ulaganja. Dvorište je zapušteno, što nam isto jako važno. I tako. Znači to što je zapušteno se potire sa 18 stari? Pa ne baš, ali malo je dvorište kao dvorište, ali iza ima ovaj. Savo, sve mi je jasno. Kristina odmahuje glavom, ne moraš više ništa da kažeš. Ne sviđa mi se. Ne sviđa. Znači, sve što nam se svidelo s polja, unutra, ništa. Ništa. Ali ovog momenta samo da pomenemo da je 120 kvadrata zaista dobra kvadratura za vas u jednom momentu uskoro petoro. Jeste. Jeste. Jeste, ali treba dosta da se uloži. Znači, ulaganja, kvadratura. Čišćenje dvorišta, ali opet veliko dvorište. Ništa, ljudi, razmislite, a ja ću još malo da prošetam i javit ću vam gde je treća kuća. Može? Može. Vidimo se. Hvala. Pre nego što porodici pokažemo treću kuću koja je specijalno iznenađenje za njih, Marija je otišla do Bačke Palanke da obiđe jednu jedinstvenu destinaciju i jedan od najvećih kotlića na svetu, koji je bio u trci za prestižnu Guinnessovu nagradu. Vi ste bili u tom momentu kad se kuvalo za Guinnessa u ovom kotliću uslovno rečeno i to je bila ideja vašeg supruga, jeste, tako? Jeste, moj muž je bio idejni vođa, zato mada je imao oko sebe normalno ljude koji su bili zaduženi za razne stvari, pošto se i očekivalo toliko da će biti posećeno koliko je i bilo, preko 12.000. 12.000 ljudi ovde? Ljudi je bilo na 13. januara 2002. na minus 13 stepeni. I sada dolazimo do te nepravde koja se desila. Jeste. Zašto Guinness nije priznao rekord? Pa Guinness nije priznao rekord, mada je tu bilo 20 međunarodnih televizija, radija. To je bio jedan poseban tu šator za njih, pošto je hladno bilo jako. Zato što nije tehnički, koliko ja znam, koliko sam ja informisana tada, tehnički nije bilo dobro odrađeno. U kom smislu? Pa, u smislu da je trebalo da se navede nacionalni sud rečne ribe. Zato što Kinezi već imaju jedan. U stvari, ovaj kotlić je trebao da pobedi Kineze, Guinness, ali nije tehnički navedeno da je rečna riba u pitanju i nacionalni sud. Je li ima još šanse da se ta nepravda ispravi? Evo, Mara kao mlada nada ove čarde mi je ispričala da ćete probati da vratite stari sjaj i da će se opet kuvati u ovom kotliću. Pa naravno, planiramo od sledeće godine ponovo da organizujemo Zlatni kotlić i pokušat ćemo ponovo da organizujemo kotlić za Guinnessa u čast naravno bivšeg vlasnika Branka Štembergera, koji je inače zajedno sa svojom suprugom sve ovo napravio i stvorio. Tako da nadamo se od sledeće godine da ćemo da krenemo u starom sjaju sa novim početkom i novom čardom. Ništa, evo, može jedan dogovor. Kada se bude kuvalo, mi ćemo kao ekipa da dođemo, da snimamo i samo malo da pojedemo. Naravno.
Evo, ja mislim da je ovo dogovor. Hvala lepo. Obavezno ćemo doći da zabeležimo novi pokušaj ulaska u Guinnessovu knjigu rekorda. Ali prvo da pokažemo Grujićima treću kuću. Tokom naše potrage saznali smo da je ovaj posed na prodaju, a ujedno je imanje od velike važnosti za našu porodicu. I jel te ostala je još jedna kuća da vam pokažem? Ali mislim da će vam ovo biti možda iznenađenje. Mi smo saznali da je ova kuća na tržištu i da se prodaje i takođe da postoji budžet u našoj emisiji za nju. A vi ćete nam sada reći kako ste vi povezani sa ovom kućom koja je naša kuća broj 3. Pa evo, ja ne mogu da verujem da se ovo deša. To je kuća roditelji od moga oca, kako reći, njihova kuća. Moj otac je rođen. Bilo bi mi drago pogledati je, pa... Koliko dugo niste bili ovde? 20 godina. 20 godina. Mi smo nekako saznali da ste vi vezani za ovu kuću i eto, slučajno se desila da se ona prodaje. Hoćemo da uđemo unutra? Može. Izvolite. Tamo je bio bunar, tu je bila stara kruška, tu je bila garaža. Hodnik bio otvoren. Tu su pre 15 godina živeli Savini stric i strina. U ovoj kući se rodio Savin otac, a inače je roditeljska kuća Savinog dede, po kome Savo nosi ime. Stric i strina mog muža su nasledili ovu kuću od babi i dede, prepisali posle njihove smrti, prešla je na Savinog strica, na mog devera. Oni su se ocelili za Bačku Palanku i kad su rešili da se presele tamo, prodali su kuću ljudima koji su izbjegli iz Hrvatske. Stari svet je bio tu. Baba i deda su bili dobri ljudi, pitomi, namučeni, napaćeni. I ovde su i umrli. Jedno lepo iznenađenje. A na kraju krajeva da se to opet vrati. Da opet u ovoj kući budu Grujić Savo i Grujić Nikola. Vi ste evidentno emotivni i sada kad biste vi birali, vaše srce odabralo kuću. Pitamo mlade, jel može? Šta za vas znači da možete da vratite u familiju ono što nije u jednom momentu bilo vaše? Sve. Mnogo. To se ne može rečima opisati. Ali ja bih prvo da pogledam. Ne mogu da dočekam da vidim. Izvolite svi. Se sećaš? Sećam. Čega? Svega. I granja, i veća. Sećaš da je bilo u kupatilu? Sećam se. Šta je bilo? Sećam se i batina i vodokotlića. Da. A vidi kredenac. Jeste. I tu je ostalo. Tu bio sto. Tu bio šporec. Da. Uz veliku sentimentalnu vrednost koju Savina dedovina predstavlja, ovo imanje i kuće su u dobrom stanju i uz 75 kvadrata i 10 ari placa, dobar su izbor za novi dom Kristine, Save i dece. Kakve ljudske sudbine mi srećemo u ovom serijalu, ovo je neverovatno. Čuli ste celu priču i cela ova emisija je toliko protkana emocijama da ja mogu da izdržim, ali znam pravo mesto da svi malo predahnemo i da onako da se smirimo i da nastavimo emisiju dalje. A šta bolje za opuštanje od čuvenog pića, koje je jedno od najstarijih na svetu i treće po popularnosti odmah nakon vode i čaja. Zato smo se uputili u obližnje Čelarevo, da posetimo proizvodnju i jedinstveni muzej piva na teritoriji naše zemlje. Ovo
papir malo. Aj. O, dobar dan. Dobar dan. Pa, otkud vi ovde kod nas? Pa, došla u muzej piva. Pa, nisam znala da ćete doći. Jo, izvinite, pa nismo se najavili, ali mi smo čuli da je vaš muzej jedinstven. Jeste. Na ovim prostorima, je li to tačno? Jeste. Ovo je jedini ovakav muzej. Jedini ovakav muzej piva. I mi smo želeli da dođemo, da posetimo muzej i da nam vi malo ispričate, odmah da kažemo, ovo je bezalkoholno pivo, da, da ne stekne da pogrešan utisak. Jel možete da nam ispričate malo, kako uopšte nastao ovaj muzej? Pa, muzej je otvoren 2008. godine, kada je Kazbreg par godina ranije došao u Čelarevo, kupio pivaru u Čelarevu i tako da je kompanija želela da otvori muzej pogodno na muzeju u Kopenhagenu, koji postoji tamo decenijama. I on je otvoren u čast osnivača pivare Lazara Dunjerskog. Ono što je bitno ove godine, to je da pivara slavi 130 godina postojanja. Kakva tradicija. Što je stvarno jako značajan jubilej. Znači imamo mašinu za punjanje 6 boca piva koju je čovek otkupio 39. godine od Dunđerskih. Odneo u Novi Sad i kasnije je saznao da mi otkupljujemo takve stvari vezane za pivarsku industriju u Čibu ili Čebu ili Čelarevu kasnije. I ponudio je i tako smo trgovali i kažem da je velika sreća što se ona vratila kući. I puno starih predmeta. Vidite, ovde imate ovaj deo posvećen hmeljarstvu. Tu su kolice za sušenje hmelja, svi predmeti koji su korišćeni u hmeljarstvu, jer je ovde su bile plantaža hmelja na ovim prostorima. I to je jako značajno, jer je hmelj jako bitan sastojak piva. On daje tu gorčinu, taj ukus i tako dalje. Tako da imamo oko 500 eksponata, što nije malo. I to su stvarno retki primerci. Recimo, ovde kod Lazara imate autentičnu vitrinu, njegovu radnu sobu, posebno što su sve ove boce gde kojima piše Dunđerski ugravirano, autentične, stare 100 godina. Znači, puno eksponata je staro 100 godina još od vremena Dunđerski, što je nama ima posebnu dražu, posebnu vrednost, jer to se više nigde ne može nabaviti. Jel postoji neki Lenkin deo? Postoji Lenkin deo od ove godine, od pre 2 meseca, da malo upotpunimo ovaj ambijent sa bocama, sa mašinama i sa kriglama. Otvorili smo sobu Lenki Dunđerski, ona je bila najmlađa ćerka Lazarova, miljenica, ljubimica, bila je jako popularna i poznata u to vreme, obrazovana i ona je nekako obeležila to vreme. Živili su ovde u dvorcu i hteli smo da malo osvežimo ovaj prostor, pa smo napravili njenu sobu, predmete koje je koristila, portrete i sve ono što krasi ta priča o Lenki, ćerki Lazara Dunđerskog. Gde si ti, Marija? Čekamo te, bola sada. Ma gde ste vi? Ti piješ tu pivo? Ja, bezalkoholno. A ne zoveš? Pa, njoj treba pivo, ne tebi. Pa malo i meni može. E, vidi, ja ovde imam neka posla. A dovela sam vas ovde da vidite, pošto ima, postoji ta ljubavna priča i eksponati su divni, pa vi malo prošetajte. Ja ću za tebe da uzmem još jedno pivo, ovo bezalkoholno, pošto ti treba vitamin B. Lepo idite, prošetajte malo po muzeju. Ja vas čekam ovde, moram nešto da uradim. Veoma važno. Može. Razumite me. Evo, uživajte. Znamo da imaš dosta važnog posla, Maro. Samo ti uživaj ukusu čarobnog napitka kao što je pivo. I onako ne znaš šta su ti Savo i njegov tata Nikola pripremili odmah nakon obilaska ovog muzeja. Pre nego što Grujići donesu odluku, glava familije Nikola kao dugogodišnji sportista i aikido trener organizovao je Mariji jedan intenzivan trening da je nauči osnovama samoodbrane. Prvo bi demonstrirali 2-3 osnovna pada. A šta to znači? Znači bezbedno pasti ako neko te gurne, povuče, izvuče ti noge i tako dalje. Taj neki stoji, a ovaj neki iz nekog razloga ga znači gurne. Sada da se ne bi slomio, povredio i tako dalje, treba da uradi pad. Uradit ćemo jednom usporeno, a drugi put ćemo uraditi onako kako bi to trebalo da bude. Znači, ovaj ga gura. On spušta polako na ruku i radi kolut preko ramena, preko ruke
i ramena, glava u drugu stranu da se ne bi povredio. Ruka ispred kolena, dobro. Ova ispred ove ruke. Dobro. Znači, dižemo se polako i spuštamo se. Znači, ne... Okej, dobro, da, preko evo, ramena. Evo, eto, i sad samo kolom. I samo preko ruke? Da. Ne savijamo, ruka je blago. I samo se spuštamo s telo. Hop, evo ga. Bravo. To je to. Dobro, zapamtila sam nešto sa scenskih borbima, ne bilo davno. To je to. Okej. Okay. Znači, u Aikidu poenta je ne snaga na snagu. Nego naprotiv, njegovu snagu koristiti. Sad bi to drugačije bilo da imamo... Da nas je više, pa inekcijom, telu krećemo se i tako dalje. Znači, za početnika ide etapno. Povlačimo ga da ispadne iz ravnoteže. Jako nam je, ne mogu da se oslobodim. I kad bi to tako 3-4 puta uradio, gotovo. Povlačimo se, glava. Evo ga, bez poluga na laptu. Vidite što radi. Evo ga. Hop. Hoćemo probati. Evo ovako. Ovdje ćemo. Znači, odmah ide hvat. Ruka? Da, ali ovako od ovdje. Eto, drugi sam. Ovdje. I rup, noga. Evo. I sad motaj. I sad ne. A kako da motam? Ne, pite, nešto motaj sad. I dole. Tu. To. Dok Marija osvaja osnove Aikida, da se podsjetimo kakav izbor je pred našom porodicom. Prva kuća je u dobrom stanju, međutim na udaljenoj lokaciji od Savinih roditelja. Druga kuća je najveća, ali je prilično zapuštena i nije useljiva. Treća kuća je dobre kvadrature i placa, a jedinstvena prilika da Grujići povrate svoju dedovinu. Izvini, evo neću, pustit ću ti muža. slobodno ga ruši. Ona i oće da ga neko ide. Mi smo došli da vam nešto saopštimo. Dobro. Dedi iznenađenje. Da. Mara nas je vodila da gledamo danas kuće. Pogledali smo 3 kuće i rešili smo da ne biramo kuću. Mi smo tvoju dedovinu izabrali. Hvala. Odlučno. Svi? Ajde, snajka. Ajde, Maru, familiju. Ajde, evo ovako, ajde vas. Enormno mi je drago zbog vas. Čestitam. Izabrali ste dobro. Hvala vam što ste nam sve ovo omogućili. Verujem da ćete i vi nekad doživjeti delić ove naše sreće i ovog našeg ponosa današnjeg. Čestitamo Grujićima na vraćanju dedovine u porodicu i odobrenim sredstvima na konkursu Ministarstva za brigu o selu. A mesec dana kasnije Marija se vraća u Bačku, spremna da obezbedi poklone za bolju budućnost naše porodice. Ali prvo, da vidimo kako napreduje Kristinina treća trudnoća. Bravo! Ćao! Koliko se nismo videli? Pa prvo sa ženom. Dobro. Zdravo, Ćao. Kristina. Zdravo, jeste dobri? Evo. Jesmo. Koliko se nismo videli? Pa skoro mjesec dana. Kako napreduješ? Super, rastemo. Kako bebac? Dobro. Mi smo se ovdje našli da idemo na pregled. Da vidimo ili bata ili seka. Prvo da pitam, šta bi ti voleo? Pa ne znam, šta Bog dao. Više bi voleo da bude dečak. Šta Bog dao, muško, a ti? Devojčica. Devojčica, dobro, znači mišljenja su podeljene. Naravno, moramo da kažemo da je bitno da je beba dobro i zdrava, pa da li je bata, da li je seka... Da. Manje važno, je li da? Da. Hajde da uđemo. Ja jedva čekam da vidim jel bata ili seka. Hajde. Ja vam želim jednu seka. I ja. Izvini, Savo. Kristina, izvoli. E, Savo, a da nas sačekaš ispred? Pa, baš ako moram, ali ja sam mislila da malo i ja zvidnem, a? A nemoj, molite. Evo ti ovdje slike beba, pogledaj, vidi neke ženske bebe, muške bebe. Vizualizuj, ako se tako kaže. E, vidimo se brzo, ćao. Dobar dan. E, pozdravljamo. Dobar dan. Kristina ima i pratnju, jel? Da. Ja sam pratnja. Mi smo došli da saznamo pol bebe. Da. Fino, ajde, nadam se da ćemo uspeti, a? Čekaj, koja si sada nedelja? Peti mjesec, koja si nedelja? 18. nedelja. 18. A već imaš dece, jel? Imam 2 dečaka, sad se nadam devojčici. Još to sam uzbuđena.
Za Kristinu smo zakazali najsavremeniji prenatalni pregled da saznamo pol treće bebe i uverimo se da trudnoća protiče kako treba. Nervoznog tatu smo ipak ostavili ispred ordinacije, a saznanje da je treći sin ili prva ćerka ćemo ostaviti za sam kraj. Glavica. Pa ćemo je izmeriti da vidimo da li je sve adekvatno. Prvo merimo promer glavice. Ok, to odgovara 18 nedelja i 4 dana, pa ćemo izmeriti i obim. Evo, sve sad kad smo izmerili, beba ima 222 grama sada. Mašala. Šakicu, ali smo to nekako stavili iza glave, pa se naziru, evo, prstići. Palac je u opoziciji, a vidimo falange od... To je jedna ruka. Gledamo i drugu, tu je nadlaktica. A naša Mara je, kao i obično, jako emotivna pri prizoru novog života. Vidimo i... Izvini, mi je jako emotivno. Ti ne želiš da znaš pol? Pa želim. Ne želi. Onda ćemo ćutati na tu temu, dobro. Kristina, u redu je, evo, obavili smo pregled. Ja ću još otkucati nalaz, pa možeš sačekati da ti ovaj predam. Hvala vam puno. Doviđenja. Srećno. Sačekaj ime. Pozdravi, dječake. Oče, hvala. Evo, u redu. I? Ne znam još šta je, vidjet ću. Ja čekam informacije iz prve ruke. Napisaću, jel možete da mi date to napismeno? Kako da ne, i napisat ću izveštaj. Mogu ovo da završi? Sve jasno, kako neću da ne, da kako da ne, dobro. Sačekat ćemo izveštaj. Važi. Obraduj me. Ne znam o čemu pričaš. Nemoj mi te... Nemoj ti meni, sve u svoje vreme, znaš? Šta je? Ništa ne otkrivam pre vremena. Šta smo? Reci šta smo. Ja ne mogu da verujem da ovo neće da nam kaže. Mara. I mene baš čudi da neće da kaže, a rasplakala se. Ali možda se rasplakala zašto je devojčica? A možda se rasplakala zato što je treći dečak? Da, moguće. Strpi se još malo, Savo. Idemo da obiđemo značajnu pravoslavnu crkvu Svetog Jovana u Bačkoj Palanci. Mi smo došli da posetimo vašu crkvu i zaista je prelepa. Je li istina da ste 2015. slavili 200 godina od toga kada je izgrađena? Istina je, naravno. 2015. smo postavili dva veka, odnosno 200 godina ove crkve koja je posvećena rođenju Svetoga Jovana Krstitelja. Dakle, 1815. godina je kompletno završena ova crkva, kao što je sada vidite. 1801. su bili završeni oni grubi zidarski radovi, a onda od 1801. do 1815. dakle još 14 godina je trajala, da kažem, ova unutrašnje oslikavanje i unutrašnja rezbarija, odnosno ikonostas i ovaj mobilijar koji je u crkvi. Da nam ispričate priču o podu crkve. Naša crkva je u toku obnove i ono posljednje što treba da se uradi, da se obnovi u crkvi je ovaj ikonostas koji je predivan, ove pernice i ovi tronovi sa strane, a zadnje što je urađeno je upravo ovaj pod, odnosno urađeno je novo podno grejanje, a stare ploče koje su krasile pod ove crkve su ponovo obnovljene i ponovno vraćene da bi se zadržao taj autentičan izgled onih ploča koje su bile od same crkve kako je.
Kako nismo imali dovoljno ploča ovde, gde god smo čuli da se u našoj eparhiji Bačkoj, pa čak i šire, obnavlja crkva i gde ne misle da ponovo vrate stare ploče nazad u crkvu, mi smo slali kamione, lagerovali u našoj porti i onda kada je došlo vreme, ponovo postavili, tako da sada imamo onaj, crkva je obnovljena, pod je obnovljen, ali zadržao svoj autentični izgled. Marija je posetila i udruženje žena Zlatne ruke iz Bačke Palanke, koje neguje očuvanje tradicije i starih zanata. Kad ja pođoh na Bembašu, na Bembašu na vodu, ja imala 6 godina kad mene moja baka učila da heklam, ja se ničega ne sećam. Ajde, ja sam za to te... Pa kako, evo, kako, ja sam sve to zaboravila. To ste sad oparajte, pa... Da oparam? Ono, čekaj, nemoj da je to opariš. Nemoj da bi... Ima nešto započeto. Da imam nešto započeto. O, kako si to zaboravlja. Ajde, se ti malo navili, sad imam kremu. Naše, znači, udruženje Zlatne ruke nastalo je 30. marta 2007. godine. Žene su se skupile, jedna je heklala, druga je tkala, treća je vezla i odlučile su da se oformi udruženje. Udruženje broji 40 žena. Koliko vas ima u udruženju i koji je raspon godina? Članica? Pa, udruženju je Tetka Desa, ona je najstariji član. I danas najlepša izgleda. Jeste. A raspon godina je tu. Od, znači, 70 pa do 25, 30. Dobro, znači sve generacije koje se druže i okupljaju na jedno mesto, a sve ovako kreativno i lepo. Ja sam htjela da vam se zahvalim danas zato što ste me, da kažem, naučile, možda i podsjetile na ovo što sam nekad zaboravila. Radila. Da. Da, jeste. Kako gordo to sve zvuči, koliko treba da spomoći da vam stigne ta nagrada od vašega dragog grada. Sve su žene kao jedna i svaka je mnogo vredna. Dela su im mnogostruka, doprinosi svaka ruka. Nagrada je mnogo došlo kroz to vreme što je prošlo, ali ova je mnogo bitna baš. Ponosne smo sve grade da znaš. Volimo što ceniš naše struke, jer ovo su stvarno zlatne ruke. Predivno. Jest. Dok se naša voditeljka priseća izrade rukotvorina uz veselu pesmu u udruženju žena, mi polako pripremamo slavlje u novom domu Save i Kristine. Za ovu priliku pridružili su nam se članovi kulturno-umetničkog društva Koreni iz Bačke Palanke, da svojom igrom u autentičnoj nošnji ulepšaju useljenje naše porodice. Komšija, dobro došao u komšilu. Hvala lepo, komšija moj. Slani kiflica, saražnja. Svaka čast, ajde, izvolite unutra. Hvala komšija, ajde, izvolite. Uz pečenje iz komšiluka i porodicu na okupu, vreme je da obradujemo porodicu poklonom. Marija stiže u pravi čas. Pa kako ste, nisam vas videla neko vreme, ovo dvoje sam videla danas. Nismo rekli ništa. Zameram. Zameraš? Da, da. Zameram. Kako ste? Odmorno, ali žao mi je. Pa nisu otišli daleko. Pa, daleko. Daleko. Jo, mama je motivac. Da. Spolje ovako žena stena, a unutra je motivac. Da. Dobro, i prošla je zima. Kako je protekla zima, ljudi, vama?
Pa hladno. Hladno? Kako će? Ali dobro, zanimljivo šta ćemo sa decom. A kako ste se grejali? Pelet. Pelet? Strašno. Pelet kupi ova zime. Pa, boga mi, prošle nije, ali ove je... A šta će biti sledeće zime, to već ne znamo. Ne znamo. Razmišljamo da aktiviramo kaljove pečke pa da se opet svi skupimo na gomilu. Pa vi to, majka, smišljate taktiku da vam se oni vrate. Kažeš nije bio skup, pa onda poskupe. Koliko je to mogo da poskupi da bude tako strašno? Pa duplo. I jače je duplo. Da. Duplo. Prošle godine dinar bio 170. Sada je otišao na 410 evra. Po toni. Šta ste vi beš rekli? Čime biste se ovde bavili kao dodatnim poslom? Pričali smo kao pelet, proizvodnja peleta ili reciklaža. A ti si se dobro setila. Da, da, da. Taman u dobrom momentu. Dobro, Kristina, pretpostavljam da nije lako proizvoditi taj pelet. Ne znam, to je težak proces. Čini mi se. Vi znate li nešto o tome? Nije ni lako, a nije ni teško ako ima volje i ako ima... Koliko treba ljudstva, koliko treba vremena, energije, koje sredstva? Pa za početak treba jedan, na primjer ja. Aha. A za koju godinu, evo, stiće nam se i ova dvojica, imat ćemo pomoć. Znači, vi mislite čak i kad bi taj pelet negde bio, kako da kažem, vaš dodatni prihod i vaša opcija, da biste vi mogli potpuno to da radite? Pa da. Sigurni smo u sebe. Sigurni ste u sebe? Pa da. Dobro, ljudi, pošto ste rekli da imate... Kako, majka, ljudstvo, energiju, volju, želju, ja bih vas zamolila da otvorite kapiju. Ajde, ajde, krećem. Hvala lepo, ko će ako neće, majka? Krećem, za sve sam, za akciju uvek. Ove, pošto imamo iznenađenje za vas. Na novu adresu Save i Kristine stiže mašina za pravljenje peleta domaće proizvodnje, koja će pored proizvodnje ogreva za njihovo domaćinstvo omogućiti i dodatni prihod porodici. Otvorite svi zajedno. Ajde. Otvorite, to je za vas. Ajde, Kristina. Ajde, da pogledamo šta je to što ste... Što smo vam priredili za dalji život i bolji život i novi početak. Opa! Opa! Peletirka. Dobili ste mašinu za proizvodnju peleta. Domaće proizvodnje, znači ako nešto, ne daj Bože, nije u redu ili imate neko pitanje, tu su proizvođači. U Beogradu proizvodi 3 tone peleta. I mislim da prosto možete da proizvodite pelet za sebe, a možete i da ga prodajete. Bravo. Hvala. To je neka vaša sigurica za budućnost ovde u vašem novom domu. Tako je. Eto, to je od nas od srca. Hvala puno. Pa nema na čemu. Zgazite. Pa ko je ljudi? Pa je grem promisu. Da, obavim se. Majka, kako je? Bravo. U redu? Prava. Za nas prava. Mašina za pelet nam mnogo znači. Jako velika stavka na današnje vreme, ovo je pelet je skup, a to će nam mnogo doprineti našem domu. Novo. A ovo je, boga mi, i staro. Kroz proces sabijanja praškastih materija, ova mašina proizvodi pelet za ogrev koristeći sekundarne sirovine, biobazu, stočnu hranu ili piljevinu. I na taj način ima dvostruku funkciju. Korišćenjem otpadnih materijala ukida se trošak zbrinjavanja neupotrebljivog materijala koji se pretvara u energent i time značajno olakšava budžet svake porodice. Pravit ćemo zajedno pelet za početak ove zime za nas za kuću, a za sledeću godinu ćemo videti da li ćemo prodavati ili šta ćemo. Pomagaću koliko mogu pored dece. Uz svakodnevno povećanje cena ogreva, mašina za kućno pravljenje peleta je odličan početak za našu porodicu. A ostavili smo još jedno iznenađenje za kraj. Dobro, i sada je došao moment da znamo šta smo. To si, ja mislim, čekao ceo dan. Tako je. Ko je najnestrpljiviji da saznam? Pa ja, znam se. Ti, pa da, šta pitam ja? Pa ne znam. Dobro, evo, samo zbog tebe, Savo, ja zovem moju desnu ruku Dulenceta da donese rezultate. Hvala ti. Dođi, molim te, spusti ovde. Dobar dan. E, kako on donosi sreću. E, dobro. Mi smo ovde spremili, naravno, to ne može tek tako da vam ja saopštim iako ovde imam rezultate, nego ćete mi vi pomoći da malo i neke konfetice. Ali može, deco? Majka Vesna, ste vi jedno? Savo. Kristina, smeš ti? Ne bi ti? Dobro, ja moram da priznam da se bojim da to puckam. Dulence,
molim te dođi. Dođi da pomogneš, molim te, trebaju nam ove konfete. Izvolite, izvolite, stanite ovde. Izvolite. E tako, dakle, da objasnimo pravila igre. Ako budu roze, onda se Kristinina želja ispunjava. Ako budu plave, onda znamo šta smo Savo. Znamo, da. Znači, ljudi, samo ja ću reći 3-4 sad i onda ćemo stati pa će Dida da nam da znak. E, znate? E, sve znamo, neću reći vreme sad, ali ću reći 3-4 sad! Ko radi, taj i greši. Iako je naš organizator pre vremena otkrio porodici naše iznenađenje, ono što je najbitnije je da će Grujići uskoro dočekati još jednog zdravog dečaka. Htela sam devojčicu, ali koliko sam htela, valjda sam i mislila da će biti dečak. Jer valjda koliko želiš, to ni ne dobiješ. A dobro, nek su nam živi zdravi. Biću četvrta. Ne odustajem. Na strojicu majka ima, podjednako sve nas voli. Pa naša majka kaže da smo njeni sokolovi. Uživajte u današnjem danu. Evo, tu su vam gosti još uvek, a ja... idem u neki drugi kraj Srbije da nađem neku novu porodicu. Neće biti tako šarmantna kao vi, sigurno, ljubim vas. Hvala lepo. To što smo dobili kuću, to je za mene jako velika stvar. Mislim, nisam davno čuo da je to neko uradio, da je vratio svoj dedovin. Meni se to posrećilo, evo, i srećan sam, šta da vam kažem. Jedno vrlo lepo iskustvo. A sad, adio, a sad adio, i ko zna gde, i ko zna kad. Adio, dragi Grujići. Da sa srećom dočekate i trećeg muškog potomka, a posle ispunite Kristininu želju o devojčici. Da nas bude što više i da živimo srećno i u slozi, baš kao vaša porodica. Živeli! Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak.